Beograd, ovo je još jedna investicija po ovom gradovnom planu. Uređuju se dakle ulice Vidovanska i Sremska, negde oko 400 metara dužina obe ulice, negde oko 2000 kvadrata će praktično biti pod asfaltom. Kao što je gradonačelnik rekao, ovde je vodovod tokom proleća menjao vodovodnu mrežu. Mi smo krenuli sa nekim radovima pre nekih 40 dana. Svi pripremni radovi su odrađeni, bilo je posebno potrebno obratiti pažnju u stopu na konfiguraciju terena na odvodnjavanje atmosferske vode. To je, nadam se, rešeno kako treba. Postavljeni su i višnjaci, očišćeni slednici, urađeni novi kajgeri slednici. I evo danas, odnosno u subotu je krenuli, danas prevešavamo za teren, trećuje se asfaltna masa AB11, dva sloja budu izravnaviđene, oko 6-7 cm dubine, vrednost je oko 5 milijuna dinara, izvođač je u firmu 30.